Možda i nema, da. Za slikanje, da slikamo to. Ajde, sad molim vas. Jao, pa... Jako se fotogeniši, samo da jedan udar. A ja gledam kako ću fotografiju uhvatiti, evo, da li da slika. Evo, evo, ajde. A daj da vidimo da slikamo za slikanje. Za TKM. Za TKM slikamo. Ajde. Opa, ovo je već... Ovo je već događaj. Ovo je događaj za štampu, ne tako. Ovo je događaj. Za štampu. Oj, sad vate, sada! Kako uvijek? Ajde, vate do drba. Vate do drba. Samo nešto da vam kažem, jebi ga, ovo bi trebalo na kraju filma da se kaže, ali na početku, ali ovo je kraj filma, stvarno mi je žao.